Vajana, Pua i Hej-Hej. Proslava za doček proleća samo što nije počela. Vajana je sa bakom Talom na plaži tragala za školjkama, želeći da napravi lepu nanogicu za svog tatu, poglavicu Tuija. Njeno prasence, kućni ljubimac, Pua, zabavljalo se pretražujući peščane sprudove, a petao Hej-Hej, pa on je upadao u nevolje. Završio je sa ljuskom kokosovog oraha na glavi i uplašeno je trčao unaokolo. Blesane, rekla je Vajana pomažući mu. Da li je Hej-Hej bio malo pažljiviji posle ove nezgode? Naravno da ne. Otrčao je do sela gde su meštani pripremali pećnicu za gozbu i počeo je da kljuca vrelo kamenje. Zapalit ćeš se, blesava ptico, povikao je jedan od seljana oteravši ga. Hej-Hej je otrčao pravo u sledeću nevolju. 3 seoske devojčice pripremale su rolnice sa kremom od kokosa, a petao je odlučio da ih isproba. Iš, terale su ga devojčice. Zbilja, Hej-Hej je pobegao, ali mu se nožica usput zaglavila u pletenoj torbi. Da li je to bilo dovoljno da ga zaustavi? Ma kakvi! Svakako je nastavio da tumara naokolo, ćopajući i saplićući se. Baki Tali je prekipelo. Morala je da ga uhvati. Tala je konačno uspela da zauzda Hej-Heja, zgazivši na torbu. Baš u tom trenutku videla je kako se Tuji približavao. Vajana je stigla tačno na vreme da sakrije nanogicu, kako ne bi pokvarila iznenađenje za tatu. Tuji je svratio samo kako bi se uverio da su se pripreme za gozbu odvijale po planu. I srećom ubrzo je ponovo otišao. Hej-Hej je kljucnuo baku Talu, oslobodio se i otrčao u potrazi za novim nestašlucima. Niko nije primetio kada je nanogica ispala i zakačila se petlu oko vrata. Sad je dosta, rekla je baka Tala, podigavši pletenu torbu od lišća i uputila se prema Hej-Heju. Ubacila ga je u torbu i čvrsto je zavezala. Možemo ga ostaviti unutra nakratko, rekla je, bar dok se gozba ne završi. Peto je bio zadovoljan boravkom u torbi, u kojoj je bilo udobno i iz koje mu je virio samo kljun. Pua se približio kako bi osmotrio šta se dešava i ugledao je nanogicu oko Hej-Hejevog vrata. Bio je to poklon za Tuija. Pua je odlučio da vrati nanogicu Vajani, ali je prvo morao da oslobodi petle iz torbe. Pokušao je da je zakotrlja, nije vredelo. Torba je bila suviše izdržljiva. Zatim je pokušao da baci kokosov orah na nju, ali je on samo pao u blizini torbe i odgurnuo je još dalje. Opet nije uspelo. Na kraju je zaglavio prut ispod torbe i skočio na njega, odbacujući je visoko u vazduh. Hej-Hej nije bio povređen pri sletanju, ali torba se i dalje nije otvorila. Ispostavilo se da je prasetova misija bila veoma komplikovana. Međutim, Pua nije želeo lako da odustane. Pogledao je naokolo i spazio dugačku vinovu lozu, što mu je dalo ideju. Zavezao je lozu oko torbe i počeo da je vuče. Hej-Hej je izbacio noge iz torbe i krenuo da trči. Prasence je vuklo vinovu lozu zavezanu za torbu s nogama. Niko nikada nije video ništa slično. Kada je i Hej-Hejeva glava izvirela iz torbe, svi su bili u neverici. Ali nije se moglo reći da je petao bio nevaspitan. Svaki put kada bi prošao pored nekog od meštana, pozdravio bi se. Koko! Kokodakao bi veselo. Dok su drugari trčali okolo naokolo, dan je proticao. Sunce je zalazilo, a Pua je znao da bi gozba uskoro trebalo da počne. Odlučio se za drastične mere. Odvukao je torbu na drvo, prebacio je preko grane, a zatim skakao po grani svom težinom. Ponovo i ponovo i ponovo, sve dok se grana nije savila poput katapulta i... Vuš! Grana je odbacila u vazduh prase i torbu koji su velikom brzinom krstarili prema plaži. Životinje su se prizemljile na pesak, kotrljajući se i odskakujući poput lopte. Torba se konačno otvorila. Ura! Pua se radosno cerio. Konačno će uspeti da uzme nanogicu. Vajana će biti tako ponosna na njega, a Tuji će dobiti divan poklon. Kakva šteta što će ga posle toliko muke i truda dočekati neprijatno iznenađenje. Tragedija.
Upali su pravo u ribarsku mrežu koja se nalazila na plaži i nastavili da se kotrljaju. A što su se više kotrljali, više su se uplitali u mrežu. Gde li će završiti? Pod čamcem? Među palminim drvećem? U moru? Ne. Imali su više sreće nego pameti i dokotrljali se pravo do Vajane. Vajana se sagla, oslobodila dvojicu drugara i zaprepastila se kad je ugledala nanogicu oko prasetove njuške. Ceo dan ju je tražila i pronašla je baš kad je pomislila da je zauvek izgubljena. Snažno je zagrlila Puu, pomazila Hej-Heja i predala Tuju njegov poklon. Oduševljen sam, rekao je Poglavica. Bio je to naporan dan, ali sve se završilo kako treba. Međutim, Hej-Hej je već bio spreman da se ponovo nađe u nevolji. Došlo je vreme za novu misiju, za maleno prase Puu.